Dobili smo zvaničan poziv od španskih organizatora, nema nikakvog razloga da se ne pojavimo na tom sastanku. Format učešća prisutnih će biti u skladu sa zahtevima koje je na početku ovog procesa postavila Srbija. Što se tiče konkretno privremenih institucija uprave iz Prištine, oni će tamo nastupiti u skladu sa rezolucijom 1244 uz prisustvo UNMIK-a, baš onako kao što su nastupale i na svim međunarodnim skupovima do sada. Prema tome nema nikakve dileme da čvrsti principijalan stav Srbije je na bilo koji način doveden u pitanje. Ja se nadam da će učestvovati u Sarajevu svi, uključujući i privremeni organi iz Prištine u delegaciji UNMIK-a. Ostaje da se vidi, 2. juni nije daleko, biće vrlo jasno u Sarajevu, biće vrlo očigledno na koji način se ta konferencija održava, a ja se nadam da će rezultati te konferencije, odnosno zaključci te konferencije biti ono što mi očekujemo, a to je jedan snažan apel za ubrzanje procesa integracije celog Zapadnog Balkana u Evropsku uniju.